Bog, ja sam Danijel, dobrodošli u raj. Mora da ste bili jako dobri čim ste ovdje i zaslužujete da date blagoslov vašoj voljenoj osobi. Ako slobodan je pad i lako kupite voz, ako upoznaš se sad i lako plaviš kroz, ti se srećete, mi spasit ćemo te, za nas ti pomoli se, sile Božije, jer mi smo tim kjerubi i pored nas ti nećeš umreti. Mi smo tim kjerubi, ne moraš nam platiti, jer mi dobre dela delamo, svetu se veselimo, mani papirologiju, već se teraj na liturgiju i molimo se da nam budeš dobar ti, jer mi smo tim kjerubi. Pamti Boga! Mašala! Matko, davaj sledeće. Aha, dobro, kjerov kurac. Dalje! Aha, da, teraj, samo teraj. Čujte i počujte, jeste li kad razmišljali da se zaposlite kao izumitelj ludih šklopocije i popularnih aparatura? E pa, javite se meni u fabriku Maxa Maxima sa Minimax idejama, gde ćete proći gore nego Tesla sa Edisonom. Dajte mi dinar, živa vam, deca. Bingo! Baš vas je krenulo, gospodine! Ljudi, jel osjećate ovo? U kurac, ja se opet Zagreb trese! Zemlja trese? U redu je! Ne paniči, matko! Ne paničin, ladan sam ko špricer. Šta si nervozan, koju pičku materinu? Ne plaši se. Nek mi neko kaže da ste uplatili ono crno osiguranje. Ko si ti i za koga radiš? Ja sam Pera Potko, nitkoski izumitelj svega perivog i potkošnog. Mogao si prosto da otvoriš vrata, ne moraš da praviš predstavu. Ja sam lud i moram da se ponašam kao egomanijak. A, fuj, ovo je all-timer, smrdi na živinu. Jesi sad umro? Da, pre par časova zapravo. Tako sam završio ovde. Samo da ponovim, ulazna vrata su potpuno ispravna. Psst, gotik maco, ovo je persona koju želim da odstranite. Nisi ni minutu paklu, a već vapiš za osvetom, a? Odmah se vidi da si moj čovek. Ja sam Žark, a ovo je nečujno. Ko je ovo? Tačno tako, reci, gdje gori? Gori? Društvo, pomagajte! Da, zašto ubijem ovog Garija? Mislim, šta ti uradio? Bog vas jebao! Bio je moj poslovni partner! Dakle, nisam uvijek bio starac! Moj kolega Paja i ja smo vodili tehnološku imperiju Sloboda Čačak! Jutro sunce me probudilo, a u glavi ludilo! Testirali smo Kirby mašinu za prokretanje ili zaustavljanje procesa starenja! Moglo je da spasi svako ko je imao dubok džep da plati. Nažalost, nismo testirali na sirotinji kao što smo obično radili. Bili smo previše sigurni u svoje kefalo. Ali mašina je bila okrenuta na starenje. Dok smo stigli da se izbavimo, bilo je prekasno. Barem za mene. Sad će to govno jedno prvaratsko da preuzme imperiju od firme koju smo stvorili zajedno! A bez mene da delimo pare! Neopeveno će da se obogati i preuzme sve zasluge! Da, baš i nije ispao šupak. Prema meni jeste! Toše, vodi me sa sobom! Sad dižite guzice i na posao! Da dovučete tog dušmanina u pakao gde pripada! Znaš, Francuz... Poskok! Da, naravno. Ali ako ga ubijemo, završit će i on ovde dole. Zaglavio se s njim zauvek. O, veruj mi, računao sam na to. Hvala jebe kevu. Bog te, pitam se čija je ovo kuća. Ovo ispred vas je vekovno ognjište izumitelja Paje Troška. Navali na posao, posado! Da likvidiramo dušmana! A ovde imamo tri tranvestita koji izvršavaju atentat. Kao što vidimo, mladi naraštaji se ugledaju na crnu ruku. Wow, taj Kirby ga je baš ufitilio. Zbogom, ljubavi moja jedina, sva bogatstva ovog sveta ne mogu da ispune brzninu koju osjećam sada kada je moje bedno telo ne vredi ništa. Opa, to je bajno! Sam će da se sam ubije! Hoćemo li bar da mu zavežemo omču?
gospode, progoni me odvratna omladina. O, koji si mi ti sad faktor? O, ne, gospodine, to su... Heruvi mi, čika Pajo. Bešte od mene, prljava hrišćanska kopiladi. Odvratit ćemo vas od vaše želje za samoubistvom, gospodine. Daćemo vam blagoslov u ime onih u raju koji su imali mnogo koristi od vaših velikih izuma. Pa pička ti materina! Ajde na let! Gospodin Trošak, naše je skromno mišljenje da bi trebalo da nastavite sa samoubijanjem. Mislim, šta mislite da radite sa novcem sada kada ste stari odvratni? Pa kako mu postavljate tako glupa pitanja? Može da daruje svoje blago sirotinji širom sveta. Činit će dobro i to će ga ispuniti. A ne! Može da gradi nove bolnice i škole! Zašto mi ne date da umrem? Vidim da imaš malo problema da povučeš ukidač derane. Matko, šta je imamo za ovog mladića? Imamo neke mitraljeze, samostrele, luki strela, Thompsona, lovačku pušku, revolvere u tri boje, motorke, katane... Nije on na tom nivou! I dalje imate brojne razloge da živite, gospodin Pajo? Ma da, pomiriši, već se upunjao u tom krevetu. Ljubav ne poznaje granice! I mi ćemo mu pokazati! Da! Ne! Pogledajte okolo, Pajo! Božji dar je merak za oči! Bez obzira na godine ili novac. Ako bi sebi uskratili život, propustili biste sve ovo. Poverovat ćeš smrdljivoj bebi i prcojarcu, jeli? Ajme, tužni skupe! Au, cokiš me u dupe! Eko je kuda, slušaj svog kolegu genija. Vidi ovu sličicu životinjskog carstva. O, ne! Ne gledajte! Ne mogu! Nikada više nisam želao da umrem nego sada! O, moja čela! Moja čela! A idemo na neko lepše mesto! O, Bože! Gde smo sad? Hoću da umrem! Ovde smo da vam pokažemo još jednu stvar vrednu života. Dečiji kutak. Oh, vidi svu tu gamad. Slatku ko šećerna bolest. Da kako se vesele svom nevinom postojanju bez odgovornosti. Nemaju ni pojma da će raditi u runicima. Kako je ovo ispunjavajuće. Hvala što ste mi ovo pokazali. Hej, gde si mališa? Hoćeš da vidiš u čijem krilu sediš? Ajme! Ovo mesto pazi na mnogo pola. Prak na neviđeno, gospodine! Ovde smo da bi spoznali najveću životnu čaru od svih! Pare! Ne! Ljubav! Nikada nisam bio zaljubljen. Mora da je lijep osjećaj. Još nije kasno, gospodine. Još uvijek možete naći... Ha! Da za malo! Alo, napojni gaseri! Ko hoće da guzi smrljivog Bezosa? Vas troje ste jednostavno krajnje pokvareni! Samo pokušavamo da pomognemo! O, a vi ste kao bolji od nas samo zato što mi želimo od bogatog prodanog sendvičarskog komuniste da prihvati svoju tužnu smrt! Matko, piše po sirotinji, a ne po nama! Počujte čudesa umetnosti i glazbe! Uvek postoji nešto za što vredi nastaviti borbu za život! Pan, kako ovo da upropastimo? Ne možemo! Nema ničeg apsolutno lošeg u operi. To je činjenica. Ali, mili moji, đavo nikad ne spava! Nešto ovde ne valja. Gde ima krvi, tu se i prosipa. Dosta je bilo! Pumim vas je kufer! Vas tri čudovišta ste nas dosta začekivali! Samo radimo svoj posao! Baš kao i mi! Dosta! Spasit ćemo onog usavnog starkinja od smrti, hte on to ili ne! Pa neko želi tog luftiku za mrtvog, jasno? Plaćeno je unapred i sve je otišlo na ovo! Ima da baci kašiku! Vi ste tako odvratne, zločudne zveri! Vi ste... Obična govna!
kojih se ljudi plaše. A sada to hoćete da zloupotrebite? Ti si našla da mi kažeš, more, skini mi se s kurca, da bog da ti deca slepce vodila. Propali tipu! O, ne časti mi! Život je vredan jer ga imamo samo jednog. Moramo ga iskoristiti. Ako se biće izvan moje granice postojanja bora oko mog života, onda sam ga sigurno zaslužio. Samoubistvo nije izlaz. Plus, boli me kurac. Bezobrazno sam bogat. Više ne želim da umrem, bre! Kao u pesmi, usliši molitve anđele da bog da potrkali dušmani. O moj bože, o moj bože, o moj bože! Saberi se, Jovane! Ne prezivaj ime boga svoga uzalud! Dođi ćete i vi bogu na istinu! Šta koji? Žalim slučaj, Danijele, ali bojim se da ste načinili zločin protiv čovečnosti. Izvinjavam se, ne možete se vratiti u raj. Da, ne. Šta? Da, žao mi je, ali ne. Ali, možemo ovo da popravimo, zar ne? Naravno da ne. Oho, ne, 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 ne. Naravno da ne. Ali nismo hteli, ne bi mi nikada, to su sve... Šta reći, sorry drugari, ali takva su pravila, da zdravo! Čekajte, ali... Elem, mator je poželao da živi, a mi ga nismo ubili, znači, zahvaljujući usranim heruvivima, verovatno je sad u raju, jebi ga. Sve što je stranka htela je da svom kolegi priušti večnu patnju, a sad su zauvek razdvojeni. Vreme je da se suočimo sa posledicama zaseravanja. Gospodine, kada ćete da se javite stranci? Poslao sam mu SMS-ić, tako da valjda nemaj ljutiš. E? Žark! Pero, mogu da ti objasnim, ja sam... Paja trošak! Ne razumem, mislili smo da si otišao u raj. Raj? Nemaš šanse da radiš od tehnološkog giganta kao sloboda čačaka da se ne ogrešiš o sirotinju. O jeboti more pas mater, pokvarenu! Hvala vam što ste mi vratili mog najboljeg prijatelja! Jedino pitanje sad je šta dva zla Kirby robotska izumitelja rade kada zaklave u paklu. Je li neko ovaj rekao izumitelja? Ja sam Maksim Maksimović i tražim nove ljude koje mogu da zavrnem. Mislim, zaposlim. Aman, prestanite mi sjebavati zidove! Samo matku nabijati više posla! A ne, uvlači mi se, ne može moj čmar da primi toliko obožavalaca. Bog te jebo, prvo smo se klali sa božjim slugama, a sad ovo? Valjda, rekao bih da si uhvatio boga za muda, Žarko. Ajde maš. Kažem, oho, oho. Ne, ozbiljan sam, mrš napolje! Ja boga znam lično, pričamo često. Masivu masu, mesim ko testo. On je malo drevno, a nije trebo. A sad ja lično, parcelišem nebo. Pomiluj. Aj,
jebem li ti i pocepane tapete, i slomljene zidove, i liftove, jebem li ti... Matko, prestani da se dereš! 10% sa plate ti ide zbog ovoga!